Na sceni Kulturno-obrazovnog centra u Šidu sinoć je izvedena duo drama Patrijarh Pavle, biti čovek među ljudima i neljudima. Predstava je urađena po tekstu profesora doktora Jovana Janjića, koji je lično poznavao počivšeg Patrijarha Pavla i imao priliku i sreću da sa njim i razgovara. Glavnu ulogu, njegovu svetost, tumačio je Milan Malbaša, glumac, komičar i imitator poreklom iz Krajine. Lično nije poznavao Patrijarha Pavla, ali je zahvaljujući svome daru da dobro imitira ljude, uspeo da ga u par navrata u predstavi oponaša čak i glasom. Ovo je za njega bio veliki izazov. Što se tiče tog izazova, ja ne mogu da vam opišem koliko sam ja sretan što je baš mene zapalo da ja igram Patrijarha. Ne zato što ja sad mislim da sam ja neki veliki majstor, nego je velika čast igrati tog čovjeka. To je nešto meni posebno, zato što je on bio vanserijski čovjek i mislim da je u zadnje nekoliko stotina godina možda nije bilo čovjeka koji je toliko, koliko je toliko bio u narodu i koliko ga je narod volio, i sama sahrana govori, šta da vam dalje pričam. Predstava je veoma poučna, kako za verujuće ljude, tako i za ostale. Između ostalog, u njoj se navode mnoge mudre misli, citati i razmišljanja našeg omiljenog i mnogo poštovanog patrijarha, koje je šidska publika sinoć pratila sa posebnom pažnjom. Novinara koji sa patrijarhom Pavlom vodi razgovor igrao je beogradski glumac Aleksandar Dunić. Raditi ovakvu predstavu, to je velika odgovornost. Ovo što je moj kolega Malbaša rekao, i čast, ali i velika odgovornost. Tim pre što je od patrijarhove smrti prošlo 14 godina, 14 i po godina, i mnogi ljudi ga se živo sećaju. Tako da jako je odgovorno i teško igrati likove, odnosno ljude čiji smo mi bili savremenici. Zato što svako od nas tačno zna o kakvom se čoveku radi i svi imamo jednu sliku u svojoj svesti kakav je on bio. To je, znači, velika odgovornost i tu čovjek pada, jel, dolazi na jednu ivicu žileta, noža, da se oklizne, da eventualno izneverimo nečija očekivanja, nečije nade, što se nama, eto, srećom nije dogodilo. Publika izlaže se zadovoljna, mi smo odigrali preko 50 predstava, bilo je tu naravno na tim predstavama i mnogo sveštenih lica i mnogo vladika i svi su izašli zadovoljni. To nama govori, to je nama potvrda da smo našli neku pravu meru stvari, da smo našli jedan dobar ugao gledanja, prosto da patrijarha predstavimo na jedan dostojanstven način kako on to zaista i zaslužuje, a da ujedno i ne izneverimo publiku koja prosto dolazi na ovu predstavu čistog i otvorenog srca, onako već a priori negde, pošto zna o kakva je tema i o čemu se radi, negde već imamo njihovu naklonost i već imamo njihovu ljubav koju nismo, jel, pre nego što ničim zaslužili. Tako da, eto, mi smo zadovoljni kako ovo funkcioniše, zadovoljni smo koliko je igramo. Predstavu je režirao Milan Rus, direktor Srpskog pozorišta u Budimpešti, a njenu realizaciju finansirala je vlada Mađarske. Za šidsku publiku ona je bila besplatna. Besprekorna tišina tokom izvođenja predstave i dug aplauz na njenom kraju govore u prilog tome da će ova duodrama imati lepu budućnost i doživeti još mnoga izvođenja.